Znaš. Neka optuženi ustane. Jednu stvar sam od uvek htela da te pitam. Je li istina to što se priča? Da si bio crnorukac? Ja, Parta Drašković, stupajući u organizaciju Ujedinjenje ili smrt. Gospodo, major Panta Draškić, oficir ordonans kod prestolonaslednika Aleksandra. Zaklinjem se suncem što me greje. Zaklinjem se suncem što me greje. Zemljom što me hrani. Zemljom što me hrani. Bogom. Bogom. Krvlju svojih otaca. Krvlju svojih otaca. Čašću i životom. Čašću i životom. Da ću od ovoga časa pa do smrti. Da ću od ovoga časa pa do smrti verno služiti zadatku ove organizacije. Verno služiti zadatku ove organizacije. Major Panta Draškić. Ali da ste mi vi to rekli, ja bih mogao da kažem vladi da nije to bilo poznato. Vaše visočanstvo, ja nisam političar, već oficir. Ili me kao takvog tretirajte, ili me odmah upustite. Jutro su u Sarajevu ubijeni prestolonaslednik Franc Ferdinand i njegova supruga Sofija. Kao vrhovni komandant mogli biste da se zauzmete da mi se dodeli jedan bataljon. Ne napredujemo, gospodine Pukovic. S kim da napredujem? S ovim austrijskim babama? A ja ću svojom krvlju sprati svaku ljagu sa sebe. Mirno! Slušajte me, braćo! Na levo! Čast ovog bataljona je na meni i na vama!